s jedna strana, moramo gore, imamo Miloša, imamo drugo krilo i Marita, morate biti u završnici. Prošaj. Jel okej? Okay? Ajmo, za 5 minuta da se napravimo, žuri. Derbi Sofka Beogradom, ima li treme? Za sada nema. Nema? Nema. Jeste optimisti? Jesmo. Vere u pobedu? Naravno. A kako? Kako je, Gi? Zdravi smo svi, jesmo? Jesmo. Bravo. Ajde, srećno. Hvala. Ofka Beograd 2-2. Kako ste igrali utakmicu? Počeli smo malo lošije, posle su se vratili. Imali smo tu neke prilike koje nismo iskoristili, mogli smo malo bolje. Ali dobro je, dobro smo odigrali. Kako ste videli sa kojom? Utakmica je bila baš dobra. Poništi nam gol iz ofsajda. Tu su... Tu je bila prevaga. Tu je bilo... Da, dobro. Ok, ne znam da li imamo još neku utakmicu posle ovoga ili ovo kraj, ne znamo. Pa, trebalo bi, ali ne znam. Mislim da bi trebalo protiv 0-11 još jedno. Kako ste zadovoljni svojom igrom? Pa, loše. Loše? Da. Nisi bilo nivo, a? Pa, može bolje. Dobro. Hvala, momci, prijatno. Hvala.